Danas odgovaramo na pitanje članica udruženja Šansa za roditeljstvo. Ono glasi: da li je bezbedno uzimati pilulu kao tinejdžerka? Zavisi o kojoj piluli se radi. Znači, postoje oralni kontraceptivi praktično koji se uzimaju preventivno, odnosno da ne bi došlo do trudnoće, i to su najčešće oralno kontraceptivne tablete koje se piju po različitim šemama u zavisnosti od preparata. Znači, pije se 21 dan pa se pravi 7 dana pauze. Ima nekih preparata koji se piju 24 dana, a 4 dana pauze, ili čak i nekih preparata koji se piju kontinuirano. Znači, svakih 28 dana se počinje nova kutija. Pilula za dan posle podrazumeva određeni preparat koji praktično se uzima najpreporučljivije u roku od 72 sata od nezaštićenog odnosa, i u suštini ta pilula ima zadatak da praktično tako izmeni sluzokožu materice da ona ne bude prijemčiva iako se desilo zatrudnjivanje, odnosno sama koncepcija. Oralni kontraceptivi, da, jesu bezbedni uz obavezne redovne kontrole, i čak i pilula posle jeste bezbedna, ali je ne treba uzimati kao rutinsko sredstvo kontracepcije.